I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak koji glasi grafičkom metodom reši sistem jednačina 3x plus y jednako 3 i x plus 2y jednako minus 4. Dakle, da bismo ovaj sistem jednačina rešili grafičkom metodom, za početak je potrebno da obe jednačine izrazimo po promenljivoj y, odnosno da dobijemo, da kažemo, eksplicitne oblike naših linearnih jednačina. Ova prva jednačina 3x plus y jednako 3 će se dovesti na taj oblik tako što ovo 3x koje je zapravo plus 3x, pošto kod 3x je znak plus, samo što nema potreba se piše, to plus 3x se prebaci sa desne strane jednakosti, promeni mu se znak i postane minus 3x, a sa leve strane jednakosti ostane y i dobijemo da y jednako minus 3x, dakle plus 3x prebačeno sa desne strane minus 3x, i ovde nam ostaje trojka, odnosno to je plus 3. A što se tiče druge jednačine, opet ovde imamo plus x, i to plus x prebacujemo sa desne strane, sa leve će nam ostati 2y, dakle imat ćemo da je 2y jednako, ovo plus x kada pređe sa desne strane postaje negativno, pa će biti minus x i minus 4. Ova prva jednačina je bukvalno sada dovedena na eksplicitni oblik, jer je izraženo y preko nje, a ostaje samo iz ove druge da izrazimo y, i to možemo da uradimo tako što celu jednačinu podelimo sa 2. Dakle, imat ćemo da je 2x kroz 2 jednako minus x kroz 2 minus 4 kroz 2. Opet prepišemo ovu prvu, y jednako minus 3x plus 3, a ovde skratimo ovu dvojku i dvojku, ostaće nam samo y jednako ovo minus x pola, možemo lepše da napišemo i kao minus 1 polovina x, a minus 4 polovine možemo napišemo kao minus 2. Sad smo dobili dve jednačine, prvu i drugu, i crtat ćemo tablicu za obe te jednačine. Ajmo prvo nacrtamo tablicu za ovu jednačinu y jednako minus 3x plus 3. Dakle, za crtanje jednačine, odnosno kasnije odgovarajuće grafika, potrebno je i dovoljno da imamo dve neke tačke, odnosno x i y koordinate dve tačke. Dakle, imamo recimo x i y, birat ćemo za x neke, da kažemo, tačke kako bismo mogli y što lepše da izračunamo. Recimo, odmah ako ovde u ovoj jednačini umjesto x stavimo nulu, bukvalno odmah može da se dobije koliko je jednako y ovde. Bukvalno kad pomnožimo sa nulom ovu minus trojku, to više neće postojati, pa ćemo dobiti da y jednako plus 3. Ajmo, to ćemo ovako da uradimo, dakle y od nule, stavljamo umjesto ovog x, dakle nulu, će biti jednako minus 3 puta 0 plus 3, odnosno to će dalje biti jednako minus 3 puta 0 je 0 i ostaje nam samo plus 3. Dakle, kad x 0, y je trojka, može i plus 3 se stavi, dobro. Da vidimo sada da izaberemo neku tačku. Drugo, recimo, mogu ovde da uzmem da je x jednako 1. Baš tu tačku želim, opet može vrlo lako da se izračuna čemu je jednako y kad stavimo ovde da x je jednako 1, jer ćemo dobiti ovde da je to minus 3 puta 1 plus 3, odnosno to je dalje jednako minus 3 puta 1 je minus 3 i plus 3, a to je jednako 0. Dakle, dobili smo vrlo jednostavno da će se ova minus 3 plus 3 anulirati i da dobijemo 0. Dobro, ajmo sada da rešimo ovu drugu, da kažemo, jednačinu koju smo imali, dakle y jednako minus 1 polovina x minus 2, opet da nacrtamo i tu tablicu, potrebne su nam, dakle, opet samo dve neke vrednosti za x i za y, opet možemo da stavimo prvo x da je 0, i ako stavimo y od 0, će biti jednako 1 polovina puta 0 minus 2, odnosno 1 polovina puta 0 je 0 i ostaće samo minus 2. Dakle, uvek biramo, da kažemo, neke brojeve tako da što lakše izračunamo ovo. Sad sledeću koju možemo da izaberemo je recimo da stavimo da nam je x 2, jer ćemo ovde imati jednu polovinu i dvojku pa će se to kratiti. Dakle, uvek se trudite da birate neke lake jednostavne vrednosti da se što lakše to izračuna. Dakle, bit će jedna polovina puta 2 i
minus 2, a tu dvojku možemo napišemo kao 2 kroz 1, pa ćemo imati ovdje situaciju gdje imamo razlomke 1 polovinu i 2 kroz 1, pre nego što ih pomnožimo, skratimo ih. Skraćivat ćemo sa 2, ovdje će biti 1, ovdje 1, dakle imat ćemo da je to jednako 1 minus 2, a 1 minus 2 je minus 1. Dakle imat ćemo da je to minus 1. I sada ćemo uzeti da nacrtamo grafički ove tačke koje smo dobili. Dakle, crtat ćemo neki grafik funkcije. Recimo, stavimo da bude koordinatni početak. Tako možemo i gore. Uzet ćemo po nekoliko samo podeoka. Mislim da 1, 2, 3, 4, da neće prelaziti, da kažemo, četvorku i minus četvorku, mada možemo i manje podeoka, ali ajde neka bude po 4 komada, vidjet ćemo. Ne znamo trenutno gdje će se nalaziti rješenje. Rješenje ovog sistema će biti u preseku ove dve jednačine prave, odnosno ove dve prave koje se budu sekle, koje ćemo sada da nacrtamo. Ovdje stavimo x os, ovdje y, 1, 2, 3, 4. I sada imamo ovu prvu, da kažemo, pravu, kad je x 0, y je 3. Dakle, kada je x 0, y je 3, to je ova tačka. I druga je tačka kad je x 1, y je 0. Znači, kad je x 1, y je 0, to je ova tačka. Mi možemo da ih povežemo, dakle to je, da kažemo, ta naša jednačina prave y jednako minus 3x plus 3. Ajmo sada da nacrtamo jednačinu ove druge prave, dakle kad je x 0, y će biti minus 2. X je 0, y minus 2, to je ovdje. I imat ćemo kad x 2, da je y minus 1, dakle x je 2, y će biti minus 1. Nešto mi tu ne ide kako treba. Ovdje sam pogrešio jer nisam prepisao ovaj minus, odnosno ovdje minus, ovdje minus, ovdje minus 1, ovdje minus 3. Znači ovdje će biti minus 2, minus 3. To znači da će ovdje biti 2 minus 3. Će biti. Znači povezujemo ovu tačku i ovu. I dobijamo da je sada ova prava y jednako minus 1 polovina x minus 2. I rješenje ovog sistema će se nalaziti u preseku ove dve jednačine. To sam greškom uradio, mada sada se vidi da se dobija da se ova presečna tačka, da neka možemo da označimo m, nalazi i da ima koordinate po x u 2 i po y u da ima minus 3. I ona je ujedno rješenje sistema naših jednačina. Mi možemo da kažemo tu tačku i da proverimo tako što ćemo ubacivati u ove dve jednačine te brojke da vidimo šta ćemo dobijati. Recimo ovo prvo, ako ubacimo da je y od 2, da vidimo čemu će biti jednako, pošto ovdje x koordinata 2, y bi trebalo da bude jednako minus 3. Znači ovo prvo ako ubacimo da je y2, imat ćemo da je to jednako minus 3 puta, dakle y od 2, to je umjesto x-a da pišemo dvojku, dakle bit će minus 3 puta 2 plus 3, odnosno to će biti jednako minus 6 plus 3, a to je minus 3, dakle dobijamo da nam je stvarno ta tačka 2 minus 3 rješenje. Prve jednačine možemo da proverimo i za drugu, dakle imat ćemo y od dvojke opet, trebalo bi da bude minus 1 polovina puta, umjesto x pišemo 2 i minus 2, y od dvojke će biti jednako, skratimo ovdje dvojku i dvojku, ostane 1, dakle bit će minus 1 i
Minus 2, to je minus 3. Da, to je zapravo bila i ova tačka, nisam stigao dodati pažnju. Dakle, 2 minus 3 se hvata kao rešenje takođe i ove druge načine. I dakle, kad radimo grafičkom metodom, prvo što radimo to je da ove načine koje su bukvalno date u implicitnom obliku prebacimo u eksplicitni, odnosno da ih izrazimo po y i onda da crtamo grafike, ali pre nego što nacrtamo grafike, nacrtamo tablice, potrebno je da uzmemo minimum dve tačke, možete čak i tri, treća da bude tačka korekciona, da proverimo da li lepo crtamo. Vidite, ja sam ovde uzimao po dve i mogao sam da pogrešim, međutim bacio sam pogled i video da ovde je negativna, a da će biti na kraju rastuća funkcija, tako da sam odmah uočio grešku u prepisivanju i samim tim rezultat mi nije bio tačan, ali vi možete, dakle, da ne biste pogrešili, da umjesto dve tačke stavljate po tri tačke, da vam treća tačka ta bude korekciona tačka. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.